Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Meda jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Meda vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Meda vaš, budi njegov prijatelj. Brodolomnik Charlie. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? O! Tu si, Charlie! Spremaš se na put oko sveta? Putuješ veoma brzo. Pusto ostrvo. Da li tamo želiš da ideš? Dobro, onda bolje spakuj dosta stvari. Čekate dugačak put. Šta ćeš da poneseš sa sobom, Medo Charlie? Da li stvarno misliš da će ti trebati truba igračka na ostrvu? Zar ne misliš da bi trebalo da poneseš nešto korisno, kao recimo neku knjigu za čitanje ili nešto da te štiti od jakog sunca? Dobar izbor. Nisam siguran da će ti to koristiti na ostrvu. Zašto ne poneseš nešto zaista korisno, kao lopta za skakanje? Nisam baš mislio na to, Charlie, ali ti odlučuješ. Jesi li spreman za polazak? Da li ćeš povesti nekoga sa tobom? Možda bi ti dobro došao neki drugar da se igraš sa njim na pustom ostrvu. Pa, zar nećeš malo da istražuješ tvoje prelepo tropsko ostrvo? Malo je, kao na mapi. Ali barem je lepo i sunčano. I imaš celo ostrvo samo za sebe. Uživaj u svom ostrvu, Medo Charlie. Kakav divan dvorac od peska. Hoćeš li da ga čuvaš od napada pirata? Gde nestade tvoj dvorac od peska, Charlie? Ups! Nije važno. Uvek možeš da napraviš drugi. Ili možeš da radiš nešto drugo. Na primjer, da napraviš veliku buku. Ponestaje ti ideja, Charlie. Pretpostavljam da su tvoje smešne stvari mnogo interesantnije kada su drugari tu, da se smejete zajedno. Možda je ipak trebalo da povedeš nekoga sa sobom. Šta to vidiš, Medo Charlie? Mislim da je taj brod suviše daleko da bi te primetio. Moraš da uradiš nešto da mu skreneš pažnju.
li si poneo zastavu da bi mogao da mašeš sa njom? Šta si još poneo sa sobom, Edo, Charlie? Pitam se šta li bi sve mogao da uradiš sa njima. Samo treba da im skreneš pažnju na sebe, Charlie. Ne možeš da ne voliš ovog Medu. Odlično, Charlie! Videli su te i čuli su te. Sjajno je kada imaš prijatelje oko sebe na svom malom ostrvu, zar ne, Charlie? Ali sada nema dovoljno mesta za vas da se igrate. Čudesno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte, Charlie. Drago mi je da si pronašao ostrvo dovoljno veliko za tebe i sve tvoje prijatelje. Pa, mali Medo Charlie. Pa svima.